Pozdrav drugari, pozdrav društvo, pozdrav svima. Dobrodošli u moj današnji vlog. Danas idemo malo u kupovinu, odnosno ne idemo u kupovinu, nego idemo da tražimo malo cveća. Meni su ostale još par saksija koje su mi prazne, pa želim to još da posadim neko cveće. Bila sam juče ovde u jednu prodavnicu i kažu da muškatle više ne postoji, znači ne dolaze više, da ih više nema. I sad idemo u jednu veliku prodavnicu samo za cveće i da vidimo šta ćemo tamo da nađemo. Treba mi još, kao što znate, treba mi još đubrivo za moju travu. Kupila sam malo, ali nije mi stiglo. I sad moram još nešto da vidim šta ima tamo. Tako da idemo u jednu prodavnicu da razgledamo cveće. Budite sa mnom i uživajte. Ćao, ljubim vas! Ma ja mislim da put neću do tamo da vam snimam, zato što je nije interesantno. Tako da se vidimo ponovo u prodavnici. Ljudi, stigli smo u vilu, odnosno u Rickenbach. I ovde ima, ovde je ta jedna velika prodavnica, što sam rekla da idemo prvo za cveće da gledamo. Sad ću ja da vam okrenem kameru. I evo ovako. Ovde odmah ima Aldi i ima nameštaja. Ova Merkli prodavnica je jako skupa. Ja sam, verujte mi, možda dva puta ušla za svo ovo vreme što sam ovde u Švajcarskoj i nikad nisam našla nešto za moj džep, tako reći. Tamo ima Coop i ima i ovde ima prodavnica za cveće. Tamo ima još jedna prodavnica za nameštaj, isto jako skupo. Sad idemo u ovu prodavnicu gde imamo cveće. Ovde prodavnica za lampe, za lustere. Jako velika, poznata. Palmice. Evo, na sniženju su. Moja nešto neće da raste. Stoji u mesto. Ja tražim, ljudi, jednu palmu. I nikako da je nađem. Odnosno, i kad je nađem, onda je jako skupa, preko 100 franaka. Ali, boga mi, ova velika za 149 nije skupa. Idemo mi unutra sad. Ovdje ima sve za baštu. E, meni bi ovaj trebao. Ima prelepih stvari. Kad nešto tražiš. Evo ovaj na 50%. Wow. Stoje na 50%. 150, znači za 75. Pa ne znam. Aj, vidjet ću kasnije da li ću kupim. No, idemo sad tamo za cveće. Tamo je prodavnica za lustere. Možda ćemo neki drugi put da idemo. Cveci! Pogledajte koliko su ovi skupi. Ja, pogledajte ovaj pica. Mali pica. Pizza Furuna. E, ovaj lonac planiram da ga kupim za kasnije. Samo što ima i različitih veličina.
ali ovde se loži vatra i ovde se kuva. Ovo je kao onaj tamo. 600. Ne vidim da li je to taj. A ovaj je ogroman. Da, to je taj. Jest. Ovo je taj. Ovaj mi se baš sviđa. 300. Tu se stavi flaša. Ekstra. E sad ću da zovem muža. Evo ima i ovakvi mali, ali nekako mi se, previše su mi mali. Ovaj nije loš. Ali isto tako skupi. Ma jok. Onaj mi se sviđao baš. Ljudi, pošla sam po cveće, nisam po grilj, ja da umalo da zaboravim. Idemo na cveće. E, Weber. Možda ima nešto ovde na sniženju. Ove su jako dobre, ali su i skupe. Evo da ovaj... E? Weber štand. A, samo ovo držač košta 179. Ovaj je 600. 300. A, to je taj. To je samo kao marka. Ime. Platiš ime. Ne, onaj mi se baš sviđao. Idemo na cveće. E, ja moram i za 2 sata da budem kući. Ali ove su sad ljudi na sniženju. Crevo za zalivanje sa ovom za vučenje. I to su jako dobre. Ja sam imala... Međutim, nešto mi se polomio. Imala sam pre par godina. I sad je ovo na sniženju. Pogledajte, 50 franaka košta umesto 100. Ali koliko je, 20, ovo je 25 metara. 25 metara. Meni treba malo duži. 25 metara. 25, 25. Pa samo 25 metara. Da, to je to. Ovo što se kače u zid. Ljudi, kad imate baštu, sve i svašta se troši, na sve i svašta se troši. E, sad idemo tu. Idemo, idemo. Možda ima nešto i na sniženju. Ponekad ima. Ponekad ima. Ruže nećemo više. Evo ovde ima nešto na sniženju. 50% voće. Šta je ovo? Kivi. Evo ga kivi, ljudi. Za 20 franaka. Kivi za 20 franaka. Grožđe. Grožđe košta isto 39, sad je 50%. Šta je ovo? Heidelbere, maline i tako. Ove još. Ove sam kupila jednom i sušile mi se.
idemo na... Tamo ima još nešto 50%. Ja vas vodim samo na 50%. E, jao, ova palmica. Ja ovu sam videla, ali toliko bocka. Koliko je ova? 69, pa nije. Nešto ima u onu prodavnicu. Juče sam videla za 39 i malo lepša. Sad, gde da počnemo? Muškatle, ljudi, tražim i petunije. Petunije mi se toliko sviđaju, ali nema više nigde. Jako su malo bile. I to što su bile, jedna petunija po 5 franaka su bile. Hajde da vidimo tamo 40%. Evo i ove 50%. Da li je moguće da je ova? Evo jedna ova, ljudi, 70 franaka. Volim ova, ovakva drveća, ovakve velike palme. Ništa nema. Od 2 franaka ove, ali ova ne drži dugo. Što je ovo? Hibiskus. Ove su 50%, ovu nemam. Sad ću imam koliko košta. Hibiskus, ovaj veliki. 40, sad je za 20. Mogla bi jedan da kupim. Ja nisam uzela ni kao, ni korpu. Šuta. 29, ovo je 29, 15. E, ovo ću da uzem. Idem da uzem korpu, ljudi. Evo, ljudi, ja ću da kupim ovu korpu, sam uzela. Ovde su manje više sobno cveće, dobro, ovo nije. Ove su sve na 50%. Ali ja nemam, imam problem preko zime, nemam gde da ih stavim. Šta je ovo? Isto. 6,50, ovo su iste. A, onda ću ovu da uzmem. Onda ću ja ovu da uzmem, pošto je ona već prošla. Ova je crvena i ova je crvena. Upsala. Ovo su isto neke, zovu se kajnšoje. Prelepe su. Ovo crveno. Ču da uzmem i ovo žutu.
Ne, ovo crveno ću uzmem. Ovde ima i bele, ja, što su lepe. Pa prelepe su. Ovako, ja ću uzmem. Uzet ću ovu belu. Dve bele i ako ima još jedna crvena, evo, to je to. Ovako, ja ću ovu belu jednu, dve bele i dve crvene. Tako. Treba mi tri saksije tamo. Tri saksije imam. Da vam nešto kažem, ubit će me muž. Kaže da sam bolesna za cveće. Prvo sam mislila ovako muškatle da kupim. Imala sam prošle godine. I pogledajte, 5 franaka jedna. Pa ne da mi se 5 franaka za jednu. Cveće ove sezone, ja sam prošle godine ovakve imala. Ali su bile, ne znam koliko, jeftinije mnogo. A sad su cveće toliko poskupeli i ne može da se nađe. 5 franaka jedna. Ne znam što su toliko skupe. Eto jedna ova 5 franaka. Znači bez 5 franaka ljudi ne možda nađeš jednu saksijicu malu. A meni treba po 3-4 komada za jednu saksiju. Ali jedan hibiskus, ovaj drvo hibiskus, ja ću da ga kupim. Za 15 franaka. Da. Sad koji je lepši? Ovaj. Upsila. Ovaj mi nekako lepši. Ovaj mi imaju još i pupoljke ovde. Pogledajte kako. Pa zar nije lep? Prelep je. Žut. Uzet ću ga. I danas radimo cveće. Idemo dalje da vidimo. Ajde, ako kupite cveće malo kasnije kao ja, nađete na 50%. Sve tamo isto ima nešto. Ali ove nisu to. Ove. Idem ja još u obi ovih dana, tako da ću i tamo da vidim. Tamo uvek ima nešto na sniženju. I kupujem baš puno tamo. 30%. Ove sam kupila. Ove imam. Jako su lepe. Sitne onako, ali su baš lepe. Lilije nema nikako, nemam. Nijedne. Neću.
E ljudi, ovo moram da vam kažem. Ja ovo imam i stavljam u vodu. To je ovo kao pfefermin, kao menta, ali je od citrone. I zove se ovako. To je toliko lepo miriše kad stavite u vodu i pijete to. Oh, ja imam dve vrste ovakve. Eto ljudi, ja sam ovo kupila. Sad ćemo malo džubrivo za travu. Ne, ovo nije. Ovo nije tu. To nije tu. Evo ga tu, ne da. Lanca i dungar. Ove su baš skupe. 34. 7,5 kilograma. E, ovaj mi treba. 7,5 kilograma. 6 kilograma za 22 franaka. Čitamo. Da vidim ovde, možda ima nešto jeftinije. 7 kilograma. 7 kilograma 25, ovo nije skupo. Meni treba za ovo što divlju travu što izlazi. Neću da kupim sad, moram da vidim u onu drugu prodavnicu kod nas u selo, koliko je tamo. Za sad bi bilo ovo to. Ljudi, da vam kažem, ovo cveće moram da vratim nazad. Znate zašto? Zato što sam pitala i one samo jedan put sad cvetaju i posle ništa više od njih. Znači, možeš posle da ih baciš, tako da mi je previše ovo... ipak mi je previše skupo da ih kupim za 4 franaka, koliko su 4, skoro 4 franaka jedna. Znači samo za jedan put da mi cvetaju, moram da ih vratim nazad. Ništa od mog cveća. Idemo dalje u potrazi. Ljudi, koliko mi je bilo krivo što ono nije za, kao nije, cveće nije za napolje i to cvetaju samo jedan put. I onda možda i baciš. I meni to ne treba. Ja hoću da imam cveće. Kad već platim, hoću da imam cveće celog leta. I kupila sam samo ovaj hibiskus, što je onako kao drvo. Sad idemo malo brzo ovde u ovoj kopu manor. I idem kući, ljudi, da spremam ručak. Muž mi treba ići na posao. Joj! Kako mi je bilo krivo. Ja ću auto da ostavim ovde, pa ću da hodam do tamo. Da ne bi išla. Ma ne, uzet ću auto. Jok, idem peške. Šetam. Ja ću ovde prečicom. Valjda neće ništa da me zgazi. Pre si mogao da nađeš cveće u Aldiju, sad ništa nema. Evo, stigli smo. Da, pre smo mogli cveće i u Aldiju, u Lidu, da kupimo za jeftine pare. Sad ljudi ništa nema. Ova godina je katastrofa. Toliko su poskupeli, a da vam ne pričam za krastavce. Krastavce
Nisam htela da sadim, međutim, ne možete da verujete koliko je skupo. Po franak i 91 krastavac. Tako da sam sadila dva struka krastavca, dve. Vidjet ćemo šta će od toga da bude. Evo ljudi, ovde ovo cveće što sam htjela da kupim, isto. Ovde koštaju 7,95. Da. Thank you.
Ljudi, ja sam se nakupovala, naskitala, malo kasnijem kao i po običaju kad izlazim iz kuće i idem po prodavnice, meni se nekako sve oduži. Sad je, mislim da je sad ću palim auto pa ću vidim, moment, da, sad je 10 do 1, ja ako stignem do 1:15 kući pa do 2, moju suprugu s 2 ide na posao. Znači moram ručak da spremam, tako da ja vas sad ovdje pozdravljam i vidimo se nekom drugom prilikom. Ćao!